Potreba ili navika. Nedavno istraživanje jednog portala je pokazalo da prosečno svaki korisnik na telefonu, ali ne razgovarajući, dnevno provede 2,42 sata, a ekran dodirne oko 2600 puta dnevno. I našim sugrađanima je telefon omiljena igračka, sudeći prema odgovorima na pitanje koliko puta dnevno pogledaju ili dotaknu ekran elektronskog ljubimca. Pa verovatno 5-6 puta u danu. Verovatno 5-6 puta u danu. Baš puno puta, ne mogu tačan broj, da. Svaki možda 10 minuta. Sve zavisi u toku dana, kad odmaram ne diram telefon, ali u toku dana jedno 20 puta dodirnem telefon da pogledam koliko ima sati otprilike, ali uglavnom je uvijek telefon kod mene. Mnogo puta na dan. Možda neki 20 puta, ne. Je li to navika ili? Nada da je neko će da nazove ili da neko je zvao pa nisam čula. Bukvalno moram pogledati ili koliko je sati ili da mi je stigla neka poruka, moram se javim nekom. Valjda navika, nemam pojma šta je. Navika sigurno, šta je to, nemam pojma. Jednostavno navika, telefon je jednostavno stalno smo kraj telefona, razgovaramo na fejsu, internet koristimo i to nam ostalo u navici. Zato što smo svi postali zavisni od telefona. Dosta ljudi, znači male dece, pre su deca igrala, mislim, po ceo dan su bile na polju, a sad samo telefoni. Stručnjaci kažu da nije u pitanju zavisnost, već da je tako ponašanje rezultat tehnološkog napretka društva. Ljudi ne gledaju telefon zato što su zaludni, zato što ne vole da pričaju sa drugim ljudima, zato što moraju. Kao stižu mailovi, stižu neke kao stvari, ne znam ja, ovim društvenim mrežama, prvenstveno se ljudi zapravo informišu na društvenim mrežama, sad možemo da pričamo zašto je to tako. Zato što prosto došlo do te destabilizacije tih standardnih medija koje mi kao poznajemo kao neke, nazivamo običnim medijima kao što su televizija, kao što su novine i tako dalje. Oni su nekako došli do te destabilizacije i sad ljudi prvenstveno informišu preko društvenih mreža. I zato se zapravo stalno čačka telefon. Nema tu nikakvih misterija, nemam pojma, rasturanju tradicionalnih nekih odnosa i ovog i onog. Jednostavno ljudi moraju da kao stalno budu povezani sa svim ostalim, jer tako sve danas funkcioniše, tako što su svi sa svima povezani u istom trenutku. Istraživanje sa početka priče je takođe pokazalo da 10% ispitanih pametni telefon koristi čak 4 sata, a ekran dodirne 5427 puta dnevno, odnosno 2 miliona puta godišnje.